one koji ne znaju, to izgleda ovako. Nama smena počinje u 3 ujutru. Sve što ti treba ujutru je mir, tišina, kafa. Sedimo naš četvorica, ni ne gledamo se, ćutimo, pijemo kafu ovako, znaš, budiš se polako, 2:30 ujutru i eto ih stiže njih 40 jebote. Ko Ali Babini razbojnici. To ide galami iz hodnika, to se dere, rekao, mi se sakrivamo ispod stola, šta se dešava, jebote. To ide galame se, takmiče se jedna s drugom, koja je glasnija, koja je više postigla, to ulaze, to je, vi ne verujete. Na posao nam uvek dođe prva Savka. Savka je jedna koleginica koja ima tako umiljat glas, zvuči kao sirena za nuklearni napad. Znaš, ona kolegica ovako, pa gdje si, pa šta radite ljudi, pa kako ste, sva vesela, sva orna, verovatno imala seks te noći. Za njom dolazi Bilja. Bilja je koleginica, ona, znaš, koja je uvek sređena, ispeglana kosa, nosi kesu Louis Vuitton, u njoj sendvič, znaš. I sad Bilja je nervozna jer je dobila te noći, to moramo svi da znamo, pa se dere, nemoj ko da me iznervirao danas, sve ću da vas pobijem, znaš, to je takva galama na poslu. Na poslu je jedino tišina, kad se pojavi neka osoba, nikoga ne zna, i baci neke krpe na sto i sve proda. Govna će da proda, ako hoće sačeka do prvog. Svi se skupe ovako, imamo sjajna govna za vas. Šta će meni govna u životu? Ali sačekat ćemo do prvog. Može. Može, daj ti meni, nikad ne znaš, 3 stolice različite za ne daj Bože, što pravdaju sve.